Zdravlje Beograđana, ko posebno mora da bude obazren zbog požara na deponiji u Vinči? Pitamo sada doktora Dejana Žujovića. On je načelnik dnevne bolnice u Gradskom zavodu za plućne bolesti i tuberkulozu. Doktore, dobro jutro, dobrodošli. Recite nam, da li vam se neko javio da ima bilo kakve probleme zbog Vinči? To je vrlo interesantno, ali ne. Mi ovih dana nismo imali povećan obim posla zbog ovih problema koji su ovih dana aktualni u Beogradu. Ja, do duše, nisam ni bio u Srbiji ovih dana, ali moje koleginice koje rade u mojoj službi tvrde da do sada se ni jedno lice nije javilo zbog akutnih problema izazvanih kvalitetom vazduha u Beogradu. Dobro, ali ljudi koji žive u tom delu grada ili u susednim opštinama se žale na taj veoma loš miris u vazduhu. Kažu da je to kao da zapalite jednu plastičnu kesu, da se to tako osjeća. I logično da postavljaju pitanje, mi smo ogroman broj pitanja dobili, da li je ovo opasno po naše zdravlje, osim što je neprijatno. Da li možda bude opasno? Zavisi kome verujete. Ako verujete državnim zvaničnim službama koje su zakonom obavezne da vas informišu o kvalitetu vazduha koju udišete, a tu se posebno pozivam na rezultate izveštaja od 11.6. u 17.00 Zavoda za javno zdravlje, mi nismo imali akcident koji bi trebao da bude zabrinjavajući. Nijedna merena supstanca nije bila van dozvoljenih opsega zakonom propisanih u ovoj zemlji. Kako to oni računaju? Da li vi verujete ti podaci? Oni to računaju kako treba, što se kaže? Ja moram da verujem u to, jer to su moje kolege koji jako ozbiljno radi taj posao i sve što rade i svaki izveštaj koji daju je u zakonom propisanoj formi. Zavodu za javno zdravlje i njegovim izveštajima apsolutno verujem. Problem jeste što je profesor rekao da u vazduhu ili u dimu i gasovima koji se ispuštaju na ovakvim deponijama postoji ogroman broj supstanca, preko 4000, kako on reče, a mi merimo otprilike u ovim danima nekih 20 do 25, znate. Ne, mi merimo 20 do 25 supstanci u vazduhu. Od koliko hiljada? Od 4000. Od 4000. Da. Tako da, ono što merimo, to je u granicama očekivanih i normalnih opsega, ono što ne merimo, mi ne znamo. Sad, vi meni recite. Ma, vi nama recite. Naravno, bit će problema, mirisi su neprijatni. Ako ljudi osete, osim miris, ajde da zanemarimo miris, to on je najmanji problem sada, čini mi se, ako u vazduhu ima nečeg opasnijeg. Ako ljudi osete šta? Šta je prvi znak da mora da se odmah ide kod lekara ili u drugi deo grada ili šta već? Znate šta je tu problem? Problem je što ove supstance koje se ispuštaju neće praviti probleme u smislu akutnih respiratornih problema. Odmah. Vi nećete dobiti akutno gušenje ako niste asmatičar, zdrav čovjek, prethodno, ali neće imati probleme. Problem je što ovdje verovatno ima i potencijalno kancerogenih materija koje na duže staze mogu da naprave problem. To mene više sikira nego da li će neko imati problem sa šmrkavicom ili da li će imati više sekreta. Znači, to je problem. A o tome treba da se razgovara, ali naravno postoje one rizične grupe kod kojih očekujemo da sam miris taj neprijatan izazove problema. To su ljudi sa hroničnim problemima, sa gornjim i donjim respiratornim putevima, asmatičari, pacijenti sa HOBP-om, ljudi koji imaju hronične sinuzite, tako da, ali kažem, u dnevnoj bolnici naše ustanove mi do sada nismo imali pacijente koji su došli zbog ovih problema. Dobro, a da li bi oni došli inače kod vas ili da li bi vi morali da imate taj podatak? Da, zato što imamo jako lepu saradnju sa lekarima primarne zaštite i svaki taj problem i takav pacijent bi bio poslat u našu ustanovu. Koji je savjet, doktore, šta da se radi? Kako da se ne luftira kuća danima, da se ne otvori u prozor? Može neko lakše pitanje. Prijatno je vreme, posebno popodne, predveče, uveče. U toku dana, naravno, kada su veće temperature, imat ćemo manje problema s ovim stvarima u noćnim, večernjim satima, ranim, jutarnjim, zbog
blizine zemljištu više problema. Naravno, osobe koje vide da im to smeta ne bi trebale da borave na polju ili ako su mogućnosti neka se izmeste neko vreme, što da ne, zašto i to da ne bude. I kažete, merimo samo 20 parametara od... Pa vi imate na sajtu, pa evo profesor je rekao koliko, 4000, ja? Da. Da, ali ako imate merne vrednosti, ne znam, policikličnih, aromatizovanih ugljovodonika i to, pa to su produkti sagorevanja plastike i guma. Mi ne znamo tamo ni šta gori, ali gore i te stvari. Nijedna od tih supstanci nije bila van opseg, daleko su niže vrednosti da uopšte bilo kakav problem mogu da naprave. Ajde, posrednim putem, a da je to potpuno nenaučno i neprofesionalno, mogao bih možda da zaključim da ni ove koje ne merimo nisu rizičnim opsezima. Puno hvala, doktore, što ste bili gost. Hvala vam na pozivu. Hvala na tome što ste...